Nedelju dana pred početak nove školske godine u osnovnoj školi Svetolik Ranković vrvi od mališana. To su učenici koji kreću u drugi razred. Predstavi nam se. Ja sam Luka Dimitrijević. I Luka, šta ti radiš danas u školi? Školska godina još nije počela. Pa vežbamo za priredbu. Kakvu priredbu? Šta spremate? Doček za prvaki, jel da? I koja je tvoja uloga? Maks. Reci mi, raspust je u toku, jesi se možda uželeo škole ili bi poželeo da raspust još traje? Pa traje još malo onako. Selena, evo, spremaš se za priredbu, dočekujete nove drugare, prvake, šta bi ti njima poručila? Da vežbaju i da ih čeka malo učenje. Reci mi, je li tebi raspust bio zanimljiv, da li se raduješ školi? Da. Šta si se radila na raspustu? Vežbala sam i igrala sam se. Pokaži, ti si dobar fudbaler, a kakav si učenik? Pa, ne znam. Dobro, u prvom razredu bilo je malo opušteno, sad vas tek čekaju prave obaveze. Je li tebi bilo zanimljivo na raspustu, da li jedva čekaš školu? Da, malo sam se želeo škole i... Jesi se malo pripremao pred školu da se ne zaborave sva slova, brojevi? Jesam. Futbal, jel se trenirao i futbal? Futbal, nisam ništa, bio sam na moru, pa sam nešto bio bolesan i posle nisam teo da idem na treninga, pa sam opet počeo. Lena, ti se spremaš za priredbu, jesi naučila tekst, jel ima vremena? Pa ima. Kako je bilo u prvom razredu, šta bi ti rekla? Pa lepo je. Šta je najljepše? Pa... Nije mnogo teško? Dobro, reci mi, jesi se možda pripremala sad za početak, krećeš novo školske godine, obično prvaci sve zaborave na raspustu, da li si ti možda sve zaboravila? Pa ja nisam sve baš. Nisi baš sve, jesi možda nešto i čitala ili ima neka lektira? Pa čitala sam. Nemanja Jovetić. I ti si mali i dobar fudbaler, reci mi, da li si i dobar đak? Da. Ovde ste u školi, spremate priredbu, koja je tvoja uloga? Benja. Ili to neki skeč, neka predstavica? Da. Šta bi ti poručio budućim prvacima? Šta ih to čeka u prvom razredu? Pa, teško učenje i... Jel ima vremena za igru, da ih ne plašimo mnogo? Ima. I Tatjana, spremate se za doček prvaka, šta bi im ti poručila? Da lepo uče i da sve zapamte šta im učiteljica priča. Ti si... Jelena. Jelena, kako je tebi prošao raspust? Da li se raduješ školi? Da, i super mi je bilo na raspustu. Ali je dosta odmaranja, treba malo i da se uči. Koji ti predmet najviše voliš? Matematiku. Nikolina, raduješ se školi? Da. Kako je bilo u prvom razredu? Šta bi... Bilo je lepo. Reci mi, društvo, jesi stekla već najbolju drugaricu? Pa, jesam. I sve je zanimljivo? Da. I Dunja i Teodora sad kreću u drugi razred, je li bilo vremena za odmor, za uživanje? Da. Recite mi, da li ste naučile tekst, spremate se sad za priredbu? Da. Je li vam možda naporno palo kad vas učiteljica pozvala i rekla da ćete baš vi da učestvujete na priredbi? Ne. A koliko se vama dopala priredba kad ste kretali u prvi razred, kad je bila prozivka, je li vam bilo to sve zanimljivo? Da. Raspust prolazi, stiže nova školska godina, obaveze i odgovornosti, pa evo, deca koje menjuju školu, a posebno prvake, treba posebno na to pripremiti. Kako izgleda priprema prvaka ovih poslednjih nedelju dana pred polazak u školu, pitamo Milku Radovanović, pedagoga osnovne škole Svetolik Ranković. Pa evo, svi smo, da kažem, uzbuđeni zbog tog novog početka, kao i mi u školi, tako verujem najviše i roditelji i deca. Tako da, što se tiče učenika prvog razreda, oni su se već većim delom pripremili i u samom vrtiću tokom pripremnog predškolskog perioda. Roditelji su verovatno radili na osamostaljivanju dece u svakodnevnim životnim obavezama, što će doprineti da se i ovde u školi osjećaju samostalno i slobodno. Što se tiče nekih drugih navika, grafomotorike ili pažnje, tu su naročito obraćali pažnju verovatno vaspitači, pošto nam dolaze deca sve više sa slabom grafomotorikom i pažnja je malo slabija nego inače što je bila ranije.
Ono što svakako ne treba raditi, ne treba decu plašiti školom, obično kada su nemirni kažemo, e, vidjet ćeš ti kada kreneš u školu. To sigurno ne, da. Sa školom ne treba plašiti, škola je nešto što je neminovno, što kaže, što smo svi prošli i taj prvi polazak u školu treba da bude, da kažem, mora da bude na neki način stresan, ali ne u pozitivnom smislu da bude, a ne negativno, znači ne treba nikako plašiti decu. Deca ova koje dolaze kod nas i u sve druge škole prošli su neki periodi radionica i gdje su se upoznali sa budućim učiteljima i sa školom, tako da će, vjerujem, da i to omogućiti da oni lakše prihvate školu i školske obaveze. Evo u domu naravno treba obezbediti atmosferu ljubavi i podrške, to je sigurno dan koji se pamti celog života. Pa sigurno. Tad tog dana kad bude prozivka za prvake, oni će se svi okupiti, bit će tu i članovi najuže porodice i učitelji će ih pozvati posle na sastanak gde će se upoznati i pričati o daljim koracima u školi. A preporuka je i za roditelje da možda ukoliko mogu tih prvih par dana po detetovom polazku u školu možda i uzmu neki kraći odmor pa provedu sa detetom. Da, obično tu prvu nedelju dana jedan od roditelja uzme odmor da bude sa detetom i da proprati sve te njegove aktivnosti, da vidi kako se on uklapa u školu, kako sa decom slaže. Najvažnije je, ceo prvi razred je u stvari jedno prilagođavanje, pogotovo u septembar mesec. I u septembru mesecu i pojačano i dežurstvo i učitelja samih i on za svaki problem koji postoji oni komuniciraju sa roditeljima, tako da verujem da neće biti problema. Koliko prvaka je upisalo vašu školu? Pa našu školu je upisalo 61 prvak, raspoređene su u tri odeljenja, tri učitelja imamo, tako da očekujemo ih željno. Prozivka za prvake i prvo će biti priredba, ona će biti u 31. to je četvrtak u 6 časova. Nju pripremaju učitelji trećeg razreda, odnosno budući četvrtaci i prvaci i posle toga će biti i roditeljski sastanci sa učiteljima